سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. Ja ću vam ispričati jedan mali događaj koji se desio sa mnom. Od Allaha tabaraka wa ta'ala tražim, znači utječem se Allahu tabaraka wa ta'ala da ovdje bude da govorim o sebi. Međutim, trudim se da činim dobročinstvo svoje majice. I majka kaže da slušam, da nisam loš. Međutim, jedna stvar koja je za mene bitna u životu mi je ostvarena i Allah tabaraka wa ta'ala je dao da se desi kao što ćete čuti i da se sa tim veže dobročinstvo prema roditelju. Ja sam, kako sam krenuo da učim Kur'an i tako dalje, znači uvijek imao želju da učim pred jednim brojem šejhova, znači pred određenim šejhovima. Međutim, oni su za mene bili nekako nedopučni. Znači, nisam mislio da ikada ću moći u životu da dođem do njih. Jer su ti ljudi zauzeti, da dozvoljavaju velikom broju da pred njih uči i tako dalje. I isto kad čovjek hoće da se ženi, pa ima lijepa djevojka, međutim ti misliš da nemaš nikakve šanse da dođeš do njih. Možda malo, 1% ili 2%, međutim, znači, neš ti da probaš zato što misliš da nećeš moći ništa da ostaniš. Jedan od njih je bio šejh Tamim Zorbi. A da njih znači postoji, znači dosta sa njih, subhanallah, Allah mi je dao da je vidim usnu, da im usnu govorim, ako ne proučim pred tobom Kur'ana, umrem, ja ću ostati jatim. Uglavnom, jedne godine sam bio u haramu, u džami Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, došao sam kod šejh Tamima. Subhanallah, znači ovaj čovjek ima jedno posebno mjesto u mom srcu. I zatražio sam od njega, rekao sam šejh, mogu li da učim pred tobom? Kaže, ne mogu, nemam vremena, zauzet sam, ima učenika koji uči. Ne mogu, uglavnom odbio mi. Uglavnom prošla je godina dana, drugi put sam došao kod jednog drugog šeha da učim. I bio sam u džami Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i trebao sam, subhanallah, da krenem nazad za Meku. Jedan braća mi rekao, hajde da vidimo, možda je šejh Tamim tu, jer sam bi otišao posle, akšama ga nisam našao. Možda je šejh Tamim došao posle jacije, pa da se samo poselamimo sa njim. Subhanallah, došao sam kod njega, šejh je bio tu, nije bio. Poselamio sam se sa njim. Rekao sam tako, došao sam šejh, on je bio već zaboravio da sam prethodno dolazio kod njega. Rekao sam, došao sam da učim kod jednog drugog šejha, spomenuo sam kod kojega i tako dalje. Subhanallah, šejh inače malo priča i šejh nema nekog punog, tako da kažem, puno priče, puno kontenta. Uglavnom samo se okrenuo prema meni i rekao, ako se nešto desi sa tim šejhom koji su došao, dođi kod mene da kod mene učiš. Ja sam otišao i što me dobro, rekao sam, ovo nije šejh Tamim. Znači, šejh Tamim da kaže nekome od sebe, dođi kod mene da učiš, to je nemoguće. Znači, nemoguća misija. Jer znam da u Mekki i Medini ima profesora, doktora na fakultetu, koji traže od šejha da uči, međutim šejh ne da odnosno, zato što nema vremena. Rekao sam da šejh meni dadne vrijeme, znači da mi kaže od sebe dođi da učiš, nemoguće. Subhanallah, otišao sam u Mekku, sutradan mi je ovaj šejh javio, kod kojeg sam trebao da uči, da ne može da dođi. Subhanallah, rekao sam čudan. Znači, šejh kaže, ako se šta desi, znači, dođi kod mene da učiš. Odmah sam se vratio kod šejh Tamima, uglavnom, počeo sam da učim kod njega. Šejh mi je dao vremena više nego što daje drugim. I uglavnom počeli smo da komuniciramo. I rekao sam šejh, možda ovo pitanje koje te pitam, nije od edeba, ali stvarno želim da znam. Rekao sam, vidim da kod tebe dolaze ljudi, dok učimo, traže od tebe, mole te da uče pred tobom, međutim ti ih ne primaš. Međutim, meni si rekao sam od sebe da dođem kod tebe i da učim. Pa mi je rekao riječ, znači ja, da Allah tabaraka wa ta'ala oprosti, znači možda prije te riječi nisam razumio što znači dobročinstvo prema roditeljima. I zato da sam samo došao tada tu da naučim ovu riječ, inša Allah i ta'ala, da sam došao da se hajde. Pa mi je rekao šejh, kaže, ne znam ni ja kako sam ti dao i kako sam ti rekao da učiš. Jer kaže, inače tako ne radi. Ali kaže, možda je tvoja majka zadovoljna sa tobom, pa radi tvog dobročinstva prema tvojoj majci, Allah je moje srce okrenuo prema tebi. Subhanallah, ja sam otišao. Izašao sam iz mesdžida poslanika sallallahu alaihi wa sallam, nazvao sam majku i zamolio da dobi Allahu tabaraka wa ta'ala za mene i rekao sam šta mi je šejh rekao. I kažem, subhanallah, znači od moje, tako da kažem, ljenosti i manjkavosti, znači nisam razumio šta znači plod, odnosno šta dobročinstvo prema roditeljima kao može da dadne kao plod. I zato kažem, a utječem sa Allahu od ja, znači spominjem vam samo ovo, da dobročinstvo prema roditeljima, znači otvara vrata koja čovjek ne može da zamisli. Ponekad čovjek u životu ima neke stvari koje misli da su do njega nedokučive, međutim uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala mu otvara. I zato samo stvari koje sam naučio kod šejh Tamima,
znači kada sam bio, a to je, hoću da vam kažem, opet ne ističem sebe, nego šta znači naša ulema i od koje učimo, jeste, znači, da samo druženje to sa ulemom učite stvari koje ne možeš naučiti u knjigama. I zato kada sam odlazio od šeha, rekao sam, inšallah, vratit ću se da ponovo pred tobom učim. Šejh mi je rekao, klanja istiharu, ako šta vidiš, ako šta usmiješ, obavijesti. Subhanallah, otišao sam, non stop sam klanio istiharu, ujutru, navečer, po mraku, samo sam klanio istiharu, molim Allah da me moguće da se vrati ko šeji. Subhanallah, jednu noć usnijem, kako učim u haramu pred šeji Temimom, kako učim pred njim Kur'an. I odjednom iz daljine dolazi šeji Kur'an Rađa. To je šeji kod koji sam počeo kasnije doći. A to je bila ona djevojka za koju sam bio ubijeđen 100% da nikada do nje neću moći doći. I subhanallah, usnio sam kako iz gužve izlazi šeji Kur'an i uzima nas sa sobom. Subhanallah, vratio sam se ovdje, došao je naš brat Damir, da ga Allah nagradi, koji uči ko šeji Kur'ana i kaže mi, hoćeš da ovdje ideš ko šeji Kur'ana da učiš. Rekao sam, to je nemoguće. Kaže, ja ću nazvat šeha, pitat ću šeha da ti dozvoli. Nazvao je šeha, šeha rekao, nek dođe taj. Otišao sam u Šam, alhamdulillah, počeo sam svoj život sa šeji Kur'anom i zato kažem, znači šeji Kur'ana kada sam upoznao i počeo učiti pred njim, znači kao da sam se ponovo rodio.